Pozdrav Srbiji, šta ima? Ja sam Serbian Freddy i dobrodošli u 4 godine iščekivanu drugu epizodu veoma organizovanog lopova. Sada, ako ne znate o čemu se radi, evo kratkog rundowna. Ovu igru sam snimao kao 4. epizodu ikada na mom kanalu i u to doba verovalo se da će ova igra dobijati konstantne update-ove, da će biti veoma cool, baš kao Yandere Simulator, pa će da se imam više puta kako se razvija u jedno epsko remek delo. Međutim, ništa od tog sna, jer su developeri odustali od developmenta na ovome. Sad se vratno pitate zašto sam se vratio u ovoj glupoj igri koja se re-update-ala makar 4 godine. Jebote XL. Dakle, vjerovatno se pitate razlog zbog čega opet snimam ovu igru koju neće update-ati makar ikada. E pa to je zato što sam, dok sam pravio svoj prethodni video koji proslavlja 4 godine postojanja mog kanala, setio sam se ove igre i odjedno sam pomislio, hej, zar ne bi bilo interesantno da ponovo snimim tu epizodu, samo što će biti u mom modernom svetlu. Mislim, na normalni glas, editing skill, uglavnom, i to je sve. Znači, gledao sam prvu epizodu ove glupe igre i primetio sam da sam bio prilično cringy i da sam pokušavao da se pravim da ne znam o čemu se igra radi, ako sam znao neke gluposti, recimo... Kengur! Neću više da odugovlačimo, hajde da počnemo. Ovo će biti retardirano. I evo nas. Ovo ide bolje nego što sam očekivao, jer je lagovalo na kompjuteru. Čekaj, telefon, bracelet... Ovo je bracelet, kako da pokupim? Da... Ovo evo ga. Čude su kontrole, pika, pobjeka, tajna, space. Space-u. Ok, ja sam prilično glasao pojačao igru za moj sviđanje, tako da... Ne znam. I ovde sveća... Možda, ne nije. Ove žice, nema pojma kako da nas kotam šta koja radi, ali ide ovako. Zelena, plava, crvena. I ne znam šta sam uradio, ali valjda je dobro. U redu, mislim da imamo oko 4 minuta prema što vlasnik stigne, osim kada ne pravimo galamu i tako to sranje. Roštilj, rekao smo, a? Yes. I kosilica. Dobro, je li ovo svećak? Ne, to je statua. I opet nam treba. I već imamo skoro po sve iteme. Taman sam se ponadao da ću morati 100 godina da snimam ovu glupu epizodu. Nema ništa ovde. Svećak? Ček, šta sam zapeo sa svećakom, bog te evo, kada me ne treba. Uvjeren, ostatak je raspratu, idemo gore u sprintu. Au, za ključaru, au, da. Treba da uključe, mislim. I tako ja spomenu jeberi ključ... O... To je sad, još malo pa će da dođe vlasnik. Uzi mi ključ i otvaraj. Tri, dva, četiri, četiri. Nisam vidio prostiju lozinku u životu, ali nekako. Okej, DSF. Okej. Tri, dva, četiri, četiri, jel da? Open. Cash. E, brate, volim sound efekta, ovdje su priče dobri. Sada samo telefon, dobro, gdje bi telefon bio? Hajde, razmisli malo se po Freddy, ili možda bi u nekoj sobi u kojoj ranije nisi bio. Markice. Ne bi valjda bio u fioci telefon, jao, mora da požurim. A ovdje? Ovo ne mogu ni da otvorim, crc. Razneću celu garnituru da bi našao... O, kurac. A brate, to ne zvuči kao auto, to zvuči kao cyborg. E, sad sam ga najebao. Ušao je kuću. Sad će me ubrzo naći, nadam se. Bila bi fora da naleti na mene u istoj prostoriji. Au, da, on može da upali svetlo. I tako sam ispao moron. I dalje sam organizovan lopov. Ne, beži, ne, Prevolovo video sam zaključio da je master lopov vjerovato najbolje, ili koga šiša. Tražim opet. Sad, kućište, talasta, svećak,
Kettle, to je valjda oro za čaj. Kamera, gitara, gold bar. Ok, ovo je malo teško popamtiti, ali neka. Ok, evo ga ključ, to neće biti problem, dakle. Prebrinuću ovo. I Peđaču, nemoj molim te da puštaš onu generičnu muziku za šunjenje. Pusti malo pametnih stvari za šunjenje. Važi. He, verovatno je već stavio u video, pa sad mora opet da editujem na onom glupom shortcutu, ali ej, barem je dobar editor. I to besplatan. Ne, nisam plaćen za reklamaciju, kunem se. 1019. Kućište beše, da. Šta bre, PNP nešto? Mi se svidio take PNP nešto. Ova polica me tera da pomislim da su ovde skrivena vrata. Ok, eno ga brisle, mrš! To samo pare ipak, jao. Malo sam prebliz ovom sefu i malo mi je neprijatno. Uzmi cash, zatvori vrata. Šta sam ovo... Ovo je kamera, to liči na knjigu, bog te jebu. Ok, ovde nema magarca. Jao. Evo ga. Dobre, to smo našli barem. A sada svećnjak. Mi rekao bi da je ovo... Evo ga bre, nisam... Gle, prošao sam ovde par puta i nisam ga vidio. Sada nam treba gitara i sad samo, dobro? To mogu da garantujem da je gore, šta je ono? To je... Ja bih rekao da je ovo prdavac jastuk nego sat, ali neka. Dobro, idemo još po gitaru. I trebalo bi da izbegnemo ovu budalu pre nego što čak dođe. Ok, trebalo bi da ne obije s mesta, da je... Ok, mrš pičku materinu, aj ćao. I sad... Ulazi. Bravo, kako sam uspio da izbaksuziram samog sebe. Srećom i dalje možemo izaći na zadnji ulaz. Oh shit, mislim da sam se upravo setio da možda izleti iz bilo kog ulaza. Ok, onda ćemo napravimo run for it. Sad ćemo imati ovog morona koji je slep. Malo ćemo se prikrijemo iza ovih vrata ko pravi špijuni i to je to. Sad ćemo vidjeti da li će krenuti na nas. Šta je ovo? Neki majmun mi je bio u kuću. O, magarac ti jebem. Beži, beži, beži. Je li lik brži od mene? Oh shit, malo je brz. Ali dalje, jaj mu je prilično glup. Mogu malo da ga zezam ovako. Blesava mu animacija, ali dobro trči izgleda. I već se zbuni. Ok, ja ću ovako da provalcujem pored njega i izađem napolje. Eto. Mislim da smo dobili nešto istu sumnu novca nego rani i sad smo master lopo. I imamo best time. Ovaj rank je verovatno ima veze sa stvarima koje uzmem. Da li smo uzeli sve ili ne, a ne ovako novac koliko ga imamo. Ok, probat ćemo još jednom radi sranju ovoga. Probat ću da pobegnem pre nego što ovaj dođe, ali ozbiljno. DVD player mi klotalas na album za Marke. Oma daj, konzola je tu, a DVD nije. Bullshit. Ok, mi klotalas na, jel nam treba odavde nešto? Kosilica i roštilj oba. I retko vino. Ne mislim retko po ukusu, nego retko po ovome, kako se zove. Oh shit, ovo neće biti dobro naći. Ne znam ni kako izgleda. Verovatno je onamo, čekaj da vidim. Svećnjak, jel nam treba, ne treba. Ok, vinjak, rare. Shit, ovo će možda biti malo teže da se nađe. Samo ću da idem po zanimljive stvari koje se menjaju i probati da ih ubode. Sad ću ovo da probam, mislim sam video telefon, ne znam ni da li nam treba. Ne treba, dobro. Ovde uglavnom nema ničeg, ja mislim, zato ne bi ne da se marem. Ima barem keša, bog te evo. Pusti, pusti vodu. Jao, zaboravio sam lozinku, 7750. Ok, ovo je prilično dobra memorija od mene. Album, vino, DVD player. DVD mora da je ovamo negde, jer televizor je potreban, evo ga. Ok, imamo dosta vremena, samo nam trebaju te dve stvari, vino i album. Evo ga, u redu sad, gde može biti ono vino. Ljudi, kako izgleda vino, jer meni, ja bi ovo nazvao šapanjcem nego vino. Ako je ovde, a nisam otvo... nije. A ovde? Ma nema kurc. Onda mora da je ovde negde dole. Ako nije, onda ću biti u konfuziji.
ovdje izbiljevači, tako te gluposti. Eto ga. Challenge fail. Zašto tražim šampanjac kod jastuci? Ako je ovdje... Oh my god, setio sam se fore. Ovo je jedino plavo vino, e pa jevem ti, sad ću sva vina da ti podsrkam. E, da, znaš šta, dođi vamo, ima i tebi glavu da razbijem s ovim. Jebo te, bog. U redu, dolazi vamo, ima da te iskasati. U redu, još samo jedan put. Kućište, toster, konzola, telefon, kamera, DVD. Polako, nema nikakve žurbe, ovo ću da presjećem za svaki slučaj. Prsten, Goldbar, DVD. O, meda s kešom. I love him. Okej, nema ničeg ovdje, doslovno. Toster je u kuhinji, ali gdje? Ne znam. Ili ovamo? Telefon? I found it. Ima li još nečeg? Toster, konzola, digitalna. Uglavnom nam treba elektronika, to je lako zapamtiti. Biće možda malo problem naći ključ, ali snaći ćemo se, nadam se. Evo ga, bio mi je pred nosem. A ja sam protresao sve dušeci. U redu, samo me toster brine. Nema ga. 9352. U redu, sad nam treba samo glupavi toster. U redu, razmisli gdje bi bio i da li izgleda retardirano, jer možda je toster zapravo roze boje, što je malo gej, ali nekad. Ispostavi se. Bingo, beži sad! Ne dopada mi se to što vino može random da pukne, random da ne. Jer ovo nije puklo, trebalo bi, pogledaj ga. Dođi vamo cigane. Dođi da ti razbijem njušku. O, to je kengur. Svi znaju za kengura dobrog. Ne znam kakav je to fora, ko sa crte iste rega, ali boli me. Dnevno je vjerovatno najprostija soba, samo pažljivo pogledajte ispod stvari i vidjet ćete sve. Bit će vam pokazan put. Mislim da možemo i sat da ukrademo, to bi bila fora, ali bilo bi glupo da mi ne zvoni ovdje, dakle. Evo ga, na stolu je, dobre. I tu je i laptop, kakav spri. Ok, idemo. Ok, ovo bi trebalo bude ultra easy. Uzmi sluške. 8-4... O, da, mogu papir da ponesem koji sam ja morao. 8-0-4-8. U redu, pokupi što više stvari možeš. Ima li u kancelariji malo novca, samo da proverim. Okej, koji ga šiša, ja bežim na prednja vrata i marš od ove budale. Eto. Pobegao sam, zdipio sam rekordnu sumu novca i nije ovaj čiča ni došao. Ja sam veoma organizovan lopov, što je verovatno bolje nego master lopov pod uslovom da gledamo vreme. Okej, ja sam zapravo stvarno mislio u to doba da je master thief najbolja klasa, međutim, ovdje imamo very organized thief, znači to je 100% najbolja stvar koja se desi. Možda ako dostignem 40.000, ali to teško sumnjam da je bitno. I eto ljudi, sada smo se otišli u flashback zonu i iskusili ovu nedovršenu, glupu voxel igru koja postoji. Eto, i bila je popularna, ja sam ko mali pomislio da je to pametno da se snimi i tako smo došli do ove epizode. Da, druga epizoda ovog serijala je postala doslovno mim jer je bilo pitanje zašto Very Organized Thief ima playlistu, a nije u jednodelne igre? E pa, upravo zbog ovoga. Znači, to je bilo to. I to ozbiljno. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Ne zaboravite da lajkujete, komentarišite i subscribeujete. I vidimo se u sljedećem. Ćao!